No, mi sad poznajem mnogo, da tu sam sa Cerkom, šetamo se, igramo Remi. Remi znam odlično da igram, da krasavam. Pa Bože moj, ako bude... Ajmo sad ovako da ne da napravimo jedan randevu za Remi. Za Remi. Ima se sećaš kad je ovdje bila veliki vodostaj? Znam. Visok vodostaj, da. Se sećaš? E, znaš da je ovo sve bilo pod vodom? Pod vodom, cijelo. Užasno je bilo. E, se sećaš toga? Pa e, si dolazila ovdje? Pa sve je bilo blatnavo tada. Sve čoveče, svi su se ovi splavovi podigli. To je bilo bukvalno, pa ovako je bila voda, a? Da, pa sad se nismo ni četali kad je tolika voda bila. Da, bilo je opasno. Znam da je bilo. U Zemunu je već poplavilo bilo. Pa, kum mi stanuje na Zemunskom keju, pa znam kako. Da, to je bilo 2006. godine. Da. Da, da, to je bilo nevjerovatno, koliko je bio visok vodostaj. Evo, a to je zbog velikog snega koji je pao u Njemačkoj i koji je došao kroz Alpe i kroz Savu i Dunav. Da, kroz Dunav i Savu. Ali u stvari, Dunav je bio visok. Dunav nije dao Savi da uđe. Da, visoki vodostaj. Jeste. I onda se i ovdje digao vodostaj. Izvinite, to sam vam upala u reč. A, pa ne moraš da se izvinjavaš.